Na kraj sela žuta kuća, ti, ti, ti. Žuta kuća, ta, ta, ta. Žuta kućica. U njoj živi stara majka, ti, ti, ti. Stara majka, ta, ta, ta. Stara majčica. Majka ima jednu ćerku, ti, ti, ti. Jednu ćerku, ta, ta, ta. Jednu ćerčicu. Ćerka ima vredne ruke, ti, ti, ti. Vredne ruke, ta, ta, ta. Vredne ručice. Ćao drugari! Ćao drugarice! Mi smo grupa Alice in Wonder Band. Ovo je Marko Ovo je Ana. i vodimo radionice telesne muzike za decu. Detlići. Ove nedelje smo vam pripremili pesmu Na kraj sela žuta kuća, kuća. koju svi znate. A radionica koja je vezana za tu pesmu će biti dostupna samo za one koji nas podržavaju na Patreonu. Imate link za našu stranicu na Patreonu dole u tekstu, pa molimo vas lepo, izvolite, nađite nas i podržite nas. Tako je. A za sve imamo još jednu objavu, a to je da ćemo 29. maja ponovo organizovati webinar Brojalica i telesna muzika kao sredstvo razvoja govora kod predškolskog deteta, u stvari kod svakog deteta, Jeste. jer je namenjen svima onima koji rade sa decom, od jaslica pa sve do nižih razreda osnovne škole. I vidimo se subotom ili 29. maja. Dođite na naš webinar. Vidimo se. Ćao! Ćao!